Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Odmiče još jedan januarski dan, 24. januar, ne tako hladan u odnosu na prethodne dane, nekako varira temperatura i ovog januara. Meteorolozi negde najavljuju i više dnevne temperature narednih dana, doduše vidjet ćemo. Prave zime da gotovo nema, imali smo je gotovo u tragovima, ali vidjet ćemo. U svakom slučaju vodite računa o zdravlju, nekako je to i najvažnije u januaru kada imamo i sezonu respiratornih infekcija, polako idemo i ka sezoni gripa. Što se tiče današnjeg izdanja Hronike okruga na dlanu, govorit ćemo o sastanku sindikata zaposlenih u komunalnoj delatnosti. Danas su održali sastanak upravo u Pirotu. Čućete šta je ono što su inicijative i koji će biti prioriteti u ovoj kalendarskoj godini. Između ostalog, idemo u susret i predstojećem sajmu Pirotske peglane kobasice. Svih prethodnih dana smo predstavljali i proizvođače i one koji će učestvovati. Sa sigurnošću učestvuje i ove godine Mlekarska škola na sajmu Pirotske peglane. Predstavit će neke nove proizvode. Još jedna interesantna priča koju je naravno zabeležila koleginica Vanja Mijalkov ima veze sa tradicijom, ima veze i sa preduzetništvom. Ostavit ćemo širu priču naravno za samu emisiju, a ono o čemu ćemo također govoriti jeste novi svetski poredak, nova postavka, nova izložba u galeriji Čedomir Krstić koja je sinoć otvorena. Ovo su samo neke od tema o kojima govorimo u današnjem izdanju Hronike okruga. Vesti dana. Veće plate radnika zaposlenih u komunalnoj delatnosti najavljuju i sindikata. Mlekarska škola i ove godine na sajmu peglane kobasice. Uređenje fiskulturne sale Pirotske gimnazije. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme, Dunav Kasko osiguranje. Na današnjoj sednici Okružnog odbora sindikata zaposlenih u komunalnoj delatnosti pokrenuto je nekoliko inicijativa. Na početku još jedne kalendarske godine očekuje i borba za povećanje plata, počev od januarske, čulo se između ostalog na današnjem sastanku. Redovnoj sednici Okružnog odbora sindikata zaposlenih u komunalno-stambenoj delatnosti po tradiciji su prisustvovali čelni ljudi tog sindikata. Sednicom je predsedavao predsednik Okružnog odbora Dejan Filipović. Izveštaj o radu Okružnog odbora u 2023. godini, informacije o granskom kolektivnom ugovoru koji je produžen, odnosno potpisan, gdje će biti izvestilac predsednik sindikata komunalno-stambene delatnosti Aleksandar Radojević, socijalno-ekonomski položaj zaposlenih u komunalno-stambenoj delatnosti u Republici Srbiji. Članovi sindikata najviše zanimala informacija o povećanju cene rada. Komunalna delatnost jeste pod uticajem zakona o javnim preduzećima, međutim komunalna delatnost svoje prihode ostvaruje pre svega na tržištu i mi jesmo privredna društva i tu su osnivači jedinica lokalna samouprava. Zahvaljujući Ministarstvu finansija i razumevanja argumentacije koje smo dostavili, dozvoljeno je povećanje zarada 17,83%, to je u visini minimalne cene rada, koliko je i ona porasla, to je od 15. septembra 2023. godine. Radović istakao da su još pre izbor uspeli da postignu dogovor sa vladom Srbije o produženju posebnog kolektivnog ugovora. Nama ističe posebni kolektivni ugovor koji mnogima je jedinan od osnovnih elemenata za rad. U martu, 26. marta, je tako, 2024. Imali smo sastanak sa ministrom, predočili smo te stvari, napravljena je komisija. Ja moram da se pohvalim kada smo predložili da to uradimo pre izbora, da završimo ceo posao, to je bilo jedno 7-8 dana, oni su rekli nemoguće, rekli smo ajde da probamo pa da vidimo i stvarno i saglasnost pre svega Ministarstva finansija koje je prvo dalo pozitivno mišljenje da zaključkom produžimo važenje posebno kolektivnog ugovora, onda i Ministarstvo privrede, Ministarstvo rada i tako dalje. Mi smo za 7 dana uspeli da napravimo taj sporazum o produženju kolektivnog ugovora. Potpredsednik sindikata Zoran Antić istakao da je u ovoj oblasti Pirot u samom vrhu u Srbiji. Da kažem da stvarno da je Pirot jedan od gradova što se tiče komunalne usluge i komunalne delatnosti koji je u samom vrhu
po uslovima rada, po zaradama i po svemu ostalom kako se radi u komunalnoj delatnosti u celoj Srbiji. I ono što predsednik stalno ističe, a danas je zaboravio, ja ću da dopunim i sa time ću i da završim, vrlo ću biti kratak, komunalna usluga je vidljiva samo kada je nema. To je to. I svi građani treba da budu uvek radosni kada ne dođu do te situacije da vide da je nema. Najteža situacija je na Kosovu i Metohiji. Na Kosovu i Metohiji opstajemo sada, pogotovo nam nikada nije bilo teže, teško, uz jednu, evo sad još, najavu ukidanja Dina. Nigde to ne postoji, ne želim da uključujem politiku, ali ovo je sad jedan problem u koji više ne odlučuju komunalci, ne odlučuju lokalne samouprave, ovo je jedan veliki državni problem u koji se ja iskreno nadam da će Srbija da uđe vrlo ozbiljno na čelu s predsednikom i njegovim saradnicima, jer ovo je stvarno jedan, ako se to desi, jedan veliki udar. Sindikat zaposlenih u komunalno-stambenoj delatnosti podneo je još dve inicijative. Prva je da se formira univerzalna baza podataka o svim javno-komunalnim preduzećima. Po poslednjim podacima, u Srbiji trenutno ima 607 takvih preduzeća sa oko 75.000 zaposlenih. U Pirotu i u ovoj oblasti oko 500 zaposlenih. Po drugoj inicijativi, koji uskoro treba da se usvoji, obeležavaće se Dan komunalnih delatnosti i to svake prve subote u septembru. Ono što nas očekuje predstojećeg vikenda je sa sigurnoću najveća gastroturistička manifestacija koju Pirot ima, a to je sajam pirotske peglane kobasice. Prethodnih dana smo predstavljali proizvođače, razgovarali sa njima, čuli ste i njihova očekivanja, a ono što je važno napomenuti da i Mlekarska škola i ove godine predstavlja svoje proizvode na sajmu pirotske peglane na licu mesta, demonstrirajući proizvodnju i kacu kavala, ali i jednog mediteranskog sira. U radionici Mlekarske škole Pirot svakodnevno se pravi pirotski kačkavalj. Više vrsta. Ovogodišnji sajam pirotske peglane kobasice je prilika da se na jednom mestu sretnu dva gastronomska pirotska brenda, peglana i kačkavalj. Klasično, znači, idemo naše bele proizvode, beli sir, zatim ide kačkavalj iz kozijeg mleka, ovčijeg mleka, kravljeg mleka, mešanac. Nakon toga, znači, idemo naše organske proizvode, znači organski i geografski, znači kravlje i kačkavalj, tako da su to otprilike naši proizvodi koji ćemo ove godine predstaviti. Cena kačkavalja, pošto smo, da kažemo, državna ustanova, ne idemo toliko na profit, znači stavili smo neku minimalnu cenu da možemo samo da neke naše troškove i mleko pokrijemo, tako da se držimo cele godine, znači držimo jednu istu cenu. Na sajmu i demonstracija pravljenja kaco kavala, ali i mediteranskog sira. Ove godine, znači, planiramo da demonstriramo i jedan sir koji je sa Mediterana, znači to je sir halumi, koji također, znači, se naskari priprema, tako da to posetioci mogu da vide. Za opstanak poljoprivrede važno je da se ljudi pokrenu, dodaje Mančić. Moramo da radimo na tome da mladi shvate da je poljoprivreda postao dobar biznis. Da mogu mnogo više da zarade, znači i sami da budu svoji gazde, radeći, znači, na poljoprivredi, pre svega stočarstvo, ovčarstvo. Kako da vam kažem, ranije je bilo, znači, kad neko čuva ovce, mora da da ili mleko ovčaru, onom čobanu koji čura, a jagnjadi da ostaju gazdi. Sada i mleko i jagnje dostaje gazdi, a država dotira, znači ono što daje pare subvencije, dovoljno je, znači, da se plati čobanin. Samo da vidite, znači, koje su vrednosti i da ima ipak neka dobra zarada u poljoprivredi. Ovi pozitivni primjeri su malo su na televiziji i onda i to ima uticaja i da upisu u školstvo, a i za samu poljoprivredu. Jer stvarno, ako pogledate vesti, znači sve su to neki štrajkovi poljoprivrede, sve je nešto propalo, sve ne valja, a izađu, znači, sa traktorima 100.000 evra da štrajkuju. Mlekarska škola već 8 decenija školuje kadrove za preradu mleka sa prostora bivše Jugoslavije. U školi očekuju da će se mlekarstvo vratiti na velika vrata i da Pirot bude i dalje prepoznatljiv po kralju gastronomije, pirotskom kačkavalju.
U narednim minutima jedna zaista interesantna priča, priča o tradiciji, priča o suvenirima, ali priča o preduzetništvu. Naime, prvi prodajni objekat na javnom mestu Sanje Madić otvoren je u nedelju u Pirotu. Suveniri autentični sa šarama i motivima pirotskog ćilima. Ovog jutra koleginica Vanja Mijalkov razgovarala je sa Sanjom Madić, ali sa, može se reći, još jednim njenim kolegom koji ima veze sa preduzetništvom. Evo priča. Od nedelje, kao što vidite, iza nas ova divna kućica gde ona prodaje svoje suvenire. Sanja, najpre hvala na vremenu i evo, sve čestitke za ovaj poduhvat, za ovaj rad. Kako si ti zadovoljna? Hvala i vama što pratite moj rad od početka i što evo možemo da danas ovog jutra pričamo o nečem novom što se dešava. Ja sam prezadovoljna. Prošla godina je bila za mene jako značajna, u smislu da sam iskoristila konkurse, podrške, help organizacije, takođe i gradske konkurse. Bilo je naporno, naravno, ispratiti sve to, ali sam izuzetno zadovoljna i bit će to značajan korak u mom poslovanju nadalje. Danas treći dan od kako je otvorena ova kućica, suveniri, Piroćanka je naziv, jel tako, tvoje firme. Šta sve mogu prolaznici, ljudi koji dođu u Pirot da vide, da kupe i ponesu sa sobom? U pitanju su različiti proizvodi, upotrebni i druge vrste sa pirotskim šarama. Kao što vidite, bogatstvo pirotskih šara je na zaista velikom asortimanu proizvoda, od keramike, od tekstila, od drveta. Sve to radim s posebnom pažnjom i s ljubavlju, kao i od samog početka. I zaista svi kupci, svi prolaznici, posetioci našeg grada mogu da ponesu zaista vredan i autentičan poklon i suvenir. Lokalna samouprava Pirota pomogla je tako što je odobrila postavljanje kućice na ovoj lokaciji Help. Kakva je saradnja sa njima i da čujemo, to je ono što uvek zanima one ljude koji žele da se bave i da uđu u preduzetničke vode, koliko novca oni daju, koliko je to zahtevan posao da se uđe zapravo u sam proces, a kasnije i da se dobiju sredstva. Mislite na Help konkretno, je li tako? Procedura traje malo duže. Ja mislim da se njihovi programi organizuju na nekoliko godina, znači naš region pirotski će biti možda tek za par godina ponovo neki konkurs podrške. Ono što mogu da kažem je da zaista postoje šanse ukoliko se aplikacija pokaže opravdanom, znači ideja se zapravo pokaže opravdanom, lepo se ispoštuju svi tehnički koraci oko prijave. Iako, eto, jednostavno postoji vera u ono što radite, rezultati su sasvim sigurno pozitivni. Koliko će tebi lično ovo značiti? Nema više onog smrzavanja, jel tako kako kažemo, napolju, u hladnim danima, leti jako sunce, sve vreme si sa i ostalim preduzetnicama bila napolju u centru grada kod tvrđave. Znači će mi izuzetno, vi se sećate, radili smo prilog, pitali ste me svojevremeno šta planiram dalje. Ono što sam istakla to je da bi volela da imam objekat baš na nekoj lokaciji u centru grada i evo to se posle par godina i ostvarilo. Zahvaljujući mom trudu, radu, upornosti, naravno i podrška je svakako značajna i help organizacije i grada. Lokacija je idealna za ovakav tip objekta. Zaista sam prezadovoljna što su mi tu izašli u susret i ispoštovali moju ideju i zahtev. Tako da zaista verujem u uspešnost jedne ovakve ideje. Sve se radi po propisima, po zakonima, fiskalna kasa, da i to napomenemo, da se ljudi koji dođu kupe? Dobit će račun, naravno. Sad se trenutno trudim da ispoštujem zaista, pošto prvi put imam prodajni objekat na javnom mestu, trudim se zaista da se informišem i da ispoštujem sve što je potrebno, da deklarišem proizvode, da obeležim da svaki proizvod ima vidljivu cenu, tako da ću se zaista truditi da radim onako ispravno i kako treba, u skladu sa propisima i verujem da će sve to biti u redu. Hvala najlepše na ovom razgovoru i puno sreću dalje, brate. I vama hvala, najlepše na svemu. Čuli ste, poštovani gledalci, Sanju Madić, a majstor Cule, odnosno Saša Aleksov, je upravo pravio ovu kućicu. On je moj drugi sagovornik. Saša, dobro jutro, hvala najlepše. Dobro jutro, poštovanje vama i pozdrav za vaše gledalce.
kućica u samom centru grada zaista će stanje značiti, a da li je potrebno da mi u Pirotu imamo još ovakvih objekata? Apsolutno, naravno, to svi će da se slože sa time, potrebno je više ovakvih kućica, da se da i još nekome šansa na ovakav način, da malo nekako otoplimo taj naš grad, ako mogu da se izrazim, sa ovakvim drvenim kućicama koje svakako gde god odemo u svakom gradu svi se divimo, gledamo, kod nas ih nekako nema. Želio bih da iskoristim ovu priliku i da pozovem lokalne vlasti i menadžera i ko sve ima dodira sa da kažem turizmom u našem gradu, da na neki način svi damo neki doprinos da ih bude što više. Vaš doprinos je svakako to što ste sve ručno radili, tu su meseci u pitanju, je li tako? Koliko vremenski je trebalo da se izgradi ovakva jedna kućica? Pa nisu baš meseci, ali vremenski da se radi svaki dan potrebno je jedno mesec dana. Kućica je rađena od prirodnih materijala, od brodskog poda, od šama. Gledao sam da zadovoljim potrebe vlasnice Sanje Madić, kojoj, kao što i ona rekla, i vidite, ovo mnogo znači. Šta drugo da kažem? Jer očekate da će se javiti drugi ljudi, druge preduzetnice, eventualno, ukoliko naravno dobiju određena sredstva, nisu mala sredstva uložena, ali nije to ni prevelika cifra kada znate da možete da pokrenete sobstveni posao i da budete uspešni. Apsolutno sam siguran da će prvenstveno predsednik opštine da podrži ovo. Imao sam, evo ovako da kažem, lično sa njim nezvanični razgovor oko ovoga. Siguran sam da će da podrže još ovakvih ideja i da se da još šanse i drugim preduzetnicima za neku drugu delatnost. Ponavljam opet, trebamo da ih imamo što više i oko tvrđave i ovde u gradu, jer evo ja iskreno da budem, ovo je prva suvenir, gde mogu suvenir da kupim. Ja ne znam, do sada nisam znao gde mogu da kupim. Dolaze nam Bugari sa strane sve više, hvalimo se kako imamo veću posvećenost, e pa znači treba nam i ovako nešto više. Želim da iskoristim priliku i ja sam od skoro, ne od skoro, godinu dana već preduzetnik, napustio sam jednu kompaniju pre godinu dana, dobio sam od grada Pirota subvencije, dobio sam i od lokalne samouprave za ekonomski razvoj, ovom priliku želim njima se zahvalim, podršku na svaki način. Slučajno se pogodilo sa Sanjom da smo zajedno bili kod Help, konkurisala ona za svoje projekte, ja za svoje, prošao sam na tenderu Help za izgradnju ove kućice, tako da i to ima nekog tu doprinosa. Mnogo mi je drago, želim i Sanji Majdi da se zahvalim na poverenju Help organizaciji, lokalnoj samoupravi, gradu Pirotu, i da isto dam, kako da se izrazim, da dam podršku i da poručim svima koji misle da krenu taj preduzetnički posao, privatni biznis, da se izrazim, da slobodno to urade, da se ne plaše i imaju podršku, bilo šta da je u pitanju, stoji grad iza toga, stoji država, razne projekte ima, razni konkursi, treba da se malo to prati, da se iskoristi, i ja nisam verovao u to, eto, desilo se, tako da ovo je dokaz tome, i ja i Sanja i svi oni koji su slični nama, da kažem, i osamostalili se. Hvala najlepšom vam. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste lepe priče Sanje Madić i Saša Aleksova. Ukoliko prolazite ovom trasom ka Velikom mostu, svratite, kupite suvenir, verujemo da će značiti i kao poklon, značit će i ovim preduzetnicima, i da bude što više ovakvih kućica, da razvijemo turizam i da nam grad bude još lepši. Naredne minute posvećujemo obrazovanju, ali i ulaganjima u obrazovanje. Stalna ulaganja u nastavu iz različitih predmeta su i u Pirotskoj gimnaziji, ali ulaže se i u opremanje škole. Škola je načinila značajne korake da Sokolana bude opremljena za nastavu. Evo kako sve to izgleda sad. Učenici Pirotske gimnazije za časove fizičkog vaspitanja odnedavno se pripremaju u starim novim slačionicama u zgradi Sokolane. Već im smo ušto, seti se novi, potpuno nova energija zapravo, što nama kao učenicima dosta znači, jer uslovi u školi su jako bitni. Treniram košarku već 10 godina i za mene i kao nama i kao učenicima znači nam puno što
što nam uradili gimnaziju, što su nam svlačionice renovirane značajno. Svlačionice su uređene sredstvima koja je gimnazija dobila od Ministarstva pravde. U ovoj Sokolani sve je vapilo za uređivanjem i za rekonstrukcijom, s obzirom na to da od 98. i 99. godine nije renovirana Sokolana, niti bilo šta u njoj. Svlačionice, za renoviranje svlačionica konkurisali smo projektom kod Ministarstva pravde za sredstva iz oportuniteta i dobili smo nešto više od 1.800.000 dinara i taj novac i ta sredstva uložili smo prema projektu u renoviranje svlačionica, odnosno molerske, farbarske radove, zamenu zidnih i podnih pločica, nabavku inventara ovih ormarića i klupice za preslačenje u muškoj i ženskoj svlačionici i nabavljeno je 5 sprava, 3 stepera i 2 sprave za veslanje sa tegovima za nastavu fizičkog, za fitness školski klub i slične aktivnosti. Sve 3 školske zgrade izgrađene su pre više od veka, te u narednom periodu u gimnaziji očekuju i uređenje spoljašnjosti škole. Jer smo u pregovorima i sa gradom i sa drugim višim instancama, svima je jasno da to više nije samo estetska stvar, nego je stvar i bezbednosti učenika i zaposlenih. Fasada je veoma ruinirana i nadamo se i imamo obećanja da će to u narednom periodu biti završeno, dakle da će se odvojiti sredstva za rekonstrukciju fasade i stolarije. Spoljašnost ne sme da se dira bez prethodne dozvole Zavoda za zaštitu spomenika kulture, ali prosto vreme čini svoje i bilo je važno rekonstruisati i popraviti ono što se vremenom pokvarilo, ishabalo i mi smo zadovoljni što smo to zamenili. Bolji uslovi i nove sprave značajni su za realizaciju nastave fizičkog vaspitanja, a zadovoljni su i drugi korisnici ove sale, navodi direktorka na osnovu prvih utisaka članova i rukovodilaca sportskih klubova koji u Sokolani održavaju svoje treninge, poput džudista, ritmičkih gimnastičarki i karatista. A sinoć u galeriji Čedomir Krstić otvorena je još jedna zanimljiva izložba. Ona će biti dostupna javnosti u narednih 15 dana. Pirotskoj publici predstavila se Ana Cvejić, akademska slikarka, koja je prezentovala zanimljive radove pod nazivom Novi svetski poredak. Demokratija, moderna humanost, nuklearna katastrofa, ispisane slikarskim rukopisom Ane Cvejić, budu posmatraču određenu vrstu emocije i sa sigurnošću teraju na razmišljanje. Ova dela treba doživeti. Ana Cvejić, akademska slikarka, drugi put se predstavlja pirotskoj umetničkoj javnosti postavkom Novi svetski poredak. Mali broj umetnika danas se bavi vremenom u kom živi. Među njima sam i ja, ističe Cvejić. Pošto nisam opterećena tim komercijalnim stavom finansijskim, ja prosto predstavljam ono što mene nekako dotiče i ono što mene, da kažem tako blago rečeno, nervira, jer smatram da je umetnost uvek kroz istoriju imala veliku ulogu, da je se samim tim prikazivanjem nečega uticala na ljude i slike i tekako utiču na ljude, što postoje raznorazne studije kada se prave tako neke reklame i marketing, kako to utiče na čoveka, ti trepte i to. Tako da ja mislim da slike utiču na ljude i moja neka misija kao slikara, makar jedan delić da približim ljudima ovo vreme onako kako jeste, a vreme je surovo, tako da nekima se moji radovi ne sviđaju, što opet mogu da shvatim, jer neki kažu da su nakaze, ali i vreme je tako nakazno, tako da ja prikazujem ono što mene tišti, što većinu ljudi tišti, ali nemaju tu mogućnost na neki način da se izraze. Dodaje da je u fokusu celog opusa kontrast. Meni nije cilj da meni neko stane pored crteža ili slike i kaže to je lepo, pa ne može da bude lepo neko ko plače ili neko ko je stegnut ili neko ko osjeća grč. Meni je veći mi, da kažem, uspeh i više mi imponuje čak kad mi neko kaže da mu se to ne sviđa, jer znači da je on osetio tu strahotu koju sam ja prikazala. Ovom tematikom Ana Cvejić bavi se punih 5 godina. Prethodni opusi bili su posvećeni erotici i maskama. Ana Cvejić pripada autorima kod kojih se slika pojavljuje kao noćne more, umetnice koje muči egzistencijalna anksioznost. Stil je prepoznatljiv, oštar, konačan, njen rad se pretvara u vapaj, a nakon noćne more u prosvetljenje. Otimajući ništavije u slike i zna svoje noći bez sna, Ana gradi svoj autohtoni svet. Novi svetski poredak je najnoviji ciklus slika. To su prava mala filozofska promišljenja sveta
koje svojim snažnim asocijativnim zahtevima postiču posmatrača da i sam pristupi individualnim, odnosno intimnim asocijativnim seansama. Ana Cvejić završila je Fakultet likovnih umetnosti u Beogradu na odseku slikarstvo. Član je Udruženja likovnih umetnika Srbije od 2013. godine u statusu samostalnog umetnika. Do sada imala 26 samostalnih i 100 grupnih izložbi. Dobitnica je brojnih nagrada, a 2021. godine na Nušić i Adi dobila je prvu nagradu na likovnom konkursu Nušić kroz prizmu umetnika. I za sam kraj današnjeg druženja u Hronici okruga na Dlanu još jedna interesantna informacija koju dobijamo iz kluba Crna Kobra. Članovi Instituta za borilačke sportove, veštine i rekreaciju Crna Kobra iz Pirota učestvovali su na 6. svetosavskom turniru u kasarni 72. brigade za specijalne operacije Rastko Nemanjić. Predstavili su veštinu samoodbrane. Pirotskom klubu dodeljene zahvalnice i pohvala od komandanta brigade generala Talijana. Učestvovali su i predstavnici nekoliko državnih sportskih organizacija, policije i vojske. I upravo ovom vešću završavamo današnje druženje u Hronici okruga na Dlanu. Naravno, ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot i vidimo se sutra u istom terminu sa novim pričama, novim informacijama i novim vestima. Prijatno večer.